Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom video klipu pričat ću vam kako sam ostao bez novog traktora. Ako ste pratili moj kanal redovno, mogli ste primetiti da sam imao video o tome da li kupujemo nov traktor i tu se prevashodno radilo o kupovini traktora preko IPARD fonda, znači sa evropskim parama, gde sam imao plan da konačno kupim i ja jedan traktor gde bi neko drugi platio deo tog novca. Znači, pošto nikada nisam prošao niti na republičkim, niti na pokrajinskim, niti na IPARD podsticajima, ja se nadao da ima neke šanse da prođem na ovom i da do sadašnjih 200.000 evra koje sam uložio u traktore, barem u budućih tih, recimo, koji bi koštao traktor 100.000 evra, dobijem neki povrat i da me izađe kupovina te mašine nešto jeftinije. Međutim, pre nego što počnem s ovim objašnjenjem kako je došlo do ove situacije, prvo bih hteo da se zahvalim ljudima koji su me savjetovali da se ne nadam previše, da to nije uopšte pošteno, ni IPARD program, niti te subvencije. Ja nisam toliko bio ušao u tu temu, nije me to ni zanimalo, kažem vam, sve sam do sada mašine sam svojim sredstvima isplatio, bez ičije pomoći, tako da sam mislio da je to pošten konkurs. Ljudi su mi govorili suprotno, ja sam tek posle shvatio o čemu se tu radi, pa ćemo o tome sada pričati. Još jednom se zahvaljujem i izvinjavam ljudima kojima nisam verovao na onome šta su mi govorili, znači bilo je 20-30 ljudi, tako da eto, ja sada javno vam se svima izvinjavam i zahvaljujem još jednom što ste pokušali da me posavetujete. Sada, kako je do svega ovoga došlo? Ja inače nisam uopšte imao plan da kupujem traktor meni stvarno nije ni potreban. Ovde od 860 ljudi koji su podneli zahtev i 780 koji su bodovani, čiji su zahtevi prihvaćeni kao ispravni, 99% ljudi nije potreban traktor, ali ja to nisam odmah shvatao i ajde, ušao sam u to, postoji mogućnost da dobijem neke ozbiljne popuste i ako prođem na IPARD-u još 50%, zaista mogao bi recimo za Armatraka da dobijem vrhunski traktor i zbog toga sam i podneo zahtev. Pre toga mi je plan bio da učestvujem na IPARD-u, ali za podno skladište, pošto mi je to bilo onako realno da na to prođem. Tu sam čuo da nema neke velike ni konkurencije, niti zainteresovanosti. Realno svako ko ima podno skladište, to je dobra stvar i po mojoj nekoj matematici isplativo za 7-8 godina, mnogo pre nego traktor, i moj plan je bio da učestvujem. Međutim, poslednje u ovim IPARD merama što se tiče skladišta i objekata je se završilo u septembru, iako je trebalo mnogo ranije, međutim stalno je produživano zbog toga što ljudi uopšte nisu konkurisali. Ja nisam mogao da završim papirologiju, nisam mogao, znate da sam menjao sa komšijom kuću, nisam mogao da spojim parcele, opština mi ne bi dala građevinsku dozvolu pošto je potrebno da manje od 30% je pod objektima ili betonom. Ja nisam to mogao da rešim, nisam spojio parcele pošto nisam iz raznih razloga to mogao da završim i uglavnom to je propalo. Ja sam pre toga bio u kontaktu sa Banetom koji radi u firmi IPARD sistem koji izrađuju poslovni plan, znači koji učestvuju, pomažu vam u rešavanju tih papiroloških problema, i on je čovjek čekao da ja to završim papirološki, nisam završio. Kada je to isteklo, on se pojavljuje kod mene i kaže: Radoslave, zašto ne učestvuješ, zašto ne bi kupio traktor? I tako je uopšte i krenula ideja, uz ono Mikinu, onu priču ako prođemo na IPARD-u, ako ste gledali na sajmu, što nam se svideo Case Vestrum koji stvarno fenomenalno izgleda i dalje bih voleo da imam takav traktor, ali kažem vam, nije mi neophodan. Mi naravno počinjemo da skupljamo te papire, to jest ja skupljam papire, ja nisam ništa tu hteo da mućkam, nisam ni znao, pravo da vam kažem, pravila. Bane mi je rekao: ti si, Radoslave, u području sa otežanim uslovima rada, tu ćeš imati 14 bodova, 6 bodova dobijaš za to što prvi put učestvuješ na IPARD-u, jer kažem, nisam nikad nikakve povrate dobio, tako da je meni to bilo vrlo interesantno i privlačno. Još kad mi je on rekao da sa 20 bodova se sigurno prolazi,
rekao sam što da ne. Kažem i dalje, pošto je to bila ono sezona jurnjava, ja nisam ni nešto bistrio ta pravila konkursa, niti sam ih znao, niti ih sad znam potpuno, što je također jedan od mojih grešaka, ali kažem, za šta plaćam te ljude iz tih agencija, ako je potrebno da ja naučim komplet pravila i da znam ceo konkurs na pamet. Oni uzimaju tu nekih, ja ne znam, 3 do 5% na ukupnu investiciju, naravno i na to imate pravo povrata, ali sad to nije bitno. I uglavnom, ja sam skupio papire, doneo poreska rešenja za opštine u kojima imam zemljište, ja također sam, tu je najbitnija setvena struktura, podneo sam predračun za taj case Vestrum, sve je to izgledalo dobro i nisam, pravo da vam kažem, ni sumnjao da li ću uopšte proći ili ne, nego sam se razmišljao o varijanti traktora koji treba uzeti. Ako se pitate gde se vozam uopšte i sa ovom tanjiračom, plan je, ako pade ta neka kiša najavljena za četvrtak, ali sad već vidi smanjuju i to, ako bi pala lepa kiša, možda bi mogao uraditi ljuštenje strnjišta. I usput sada idemo ovde da obiđem ove kukuruze, to ćete vidjeti detalje što smo posejali, ovaj kotobanjac mladoženja Mika koji je posejan u ovom ataru. Znači tu imamo njivu gde imamo 6 brazda kotobanjca, 6 brazda normalnog hibrida i preko puta imamo malu njivu sa 15-16 brazda gde je sve kotobanjac, pa ćemo i to vidjeti, a usput ću iskoristiti vreme da vam ispričam, dok ne dođem do njive, da vam ispričam šta se sve dešavalo na ovom IPARD-u. I uglavnom, ja kada sam čuo ljudi koji su tu konkurisali već pre, kako kažem, nek što su izašli ti rezultati, ja sam video da je to jako čudno i sumnjivo, nije mi se svidelo, pročitao sam neke pravila vezana za IPARD, na primer, ova najveća je nebuloza, ovih tih 14 bodova za koje je meni Bane pričao da ću ja sigurno imati, tu se radi o područjima sa otežanim uslovima rada, znači tu su upala neka sela koja nemaju veze sa životom uopšte, kakva crni otežani uslovi rada, i među kojima i krčedi, naravno to je sve se desilo zbog Novih Karlovac ili kako da kažem Sasa, kako ih mi zovemo, zato što su se oni, zahvaljujući ovom Marijanu Rističeviću, tu ubacili. Realno to je najjače selo poljoprivredno na svetu, znači nekakvi crni da oni imaju tu, kako kažem, otežane uslove rada. A recimo selo pored nas u našoj opštini Maradi, koje ima nenormalnih brežina i gde su stvarno otežani uslovi rada, nije u tome, nije u tim selima, u tim područjima sa otežanim uslovima. Međutim, ja tu, kako da kažem, nisam tu, naravno, nisam ja sad prekinuo to, možda sam trebao da se stvarno borim protiv toga, ili bi to bila borba sa vetrenjačama, sad manje više, da ne ulazim u to. Uglavnom, samo moment. Možda sam i ja hteo da ispadnem oportunista u toj situaciji kada sam video gomilu tih, kako da kažem, prevaranata koji učestvuju na ovom konkursu. Video sam da je tu 90% ljudi sumnjivih, ali ja nisam ništa reagovao, nego sam čekao rezultate. Eto, hteo sam da kupim traktor, možete me osuditi da sam, kažem, oportunista, nemam ništa protiv. I uglavnom, pojavljuju se rezultati konkursa i ja očekujem 20 bodova da imam. Ja uzimam ono, gledam sa 20 bodova, nema me. Šta je sad ovo? A jedno mesec dana pre toga je 80-90 ljudi dobilo rešenje da nije u redu dokumentacija za dopunu dokumentacije i tako. Znači nisam ni to dobio, znači sve je u redu s mojom dokumentacijom. I meni ladno stiže poruka od jednog pratioca, dok još nisam sebe ni pronašao, i piše da sam 751. na listi. To vam nisam rekao, da otprilike očekivalo se da će biti para za nekih oko 350 do 400, ajde da kažem oko 380 traktora. I ja sad ne mogu da verujem kako sam mogao da završim na 751. mestu, gledam, imam 6 bodova. 6 bodova, to vam je samo ono za prvo učešće, nemam ništa. I skontam da mi nisu priznati bodovi za
područje sa otežanim uslovima rada. To mi sad ništa nije bilo jasno kako je to moguće i ja brzo uzimam šta bi moglo da se desi, ja brzo uzimam, čitam pravilnik i ladno nailazim gde piše da mora da budu sve njive u području sa otežanim uslovima rada. Ja inače sam imao prijavljenih u tom momentu podnošenja 72 hektara za ovaj traktor. Znači uopšte za učešće na IPARD-u potrebno vam je 50 hektara da imate prijavljenih, a treba da budu 70 hektara za traktor za koji sam ja podneo, znači od 100 kW. I ja sad vidim, ovo nešto nije u redu, kako je ovo moguće da nisam prošao. Imao sam sve to, međutim skontam da imam 6 hektara u surduku. To ste gledali nekoliko puta, tu moju njivu sa 6 hektara tih u surduku. I to je Surduk i Pazovačka opština generalno ne pripada području sa otežanim uslovima rada, iako je Surduk mnogo lošija zemlja nego u Čedinu i Novim Karlovcima, Sasama, kako hoćete. I ja skontam da je ladno meni to poništeno, kako da kažem. Poništeni su mi tih 14 bodova zbog tog Surduka. Kažem, imao sam 66 hektara u Krčedinu u otežanim uslovima rada i 6 hektara u Surduku koji nisu u otežanim uslovima. Znači, to je 91% sam imao u području sa otežanim uslovima. Evo, nalazimo se na ovoj njivi gde je sejano ogled Kotobanjac i običan ovaj, kako kažem, hibrid. Ovde vidimo 6 redova koji su bili Kotobanjca. Znači vidimo da se prilično dobro odmetuo, međutim dosta je on nizak. Sad ovo može biti da je onaj dekal, vidite da su nejednaki su kukuruzi, mi smo tu izmešali to seme. Uglavnom većina ima klip, evo recimo ovaj nema, ima u stvari kreće i tu, ali nešto kilavo. Uglavnom većina ovdje ima klip, znači ovo je 1, 2, 3, 4, 5, 6 brazda, znači 6. red kako hoćete. To je ovaj Kotobanjac. Ovdje sada vidimo ovaj kukuruz koji je hibridni, hibrid pravi. Znači on mi stvarno nešto bolje izgleda i klipovi mi izgledaju veći, manje je podgoreo. Tako da može imati veze s tim koji je ovo Kotobanjac u pitanju, ali uglavnom ovaj ima ovdje još manje jalovih. Evo jalov jedan ima i ovdje. Znači ima jalovih, ali ovdje bi moglo biti nekih kukuruza ukoliko padne ova kiša i ne razočara nas baš totalno. Sad ćemo da imamo odmah opet sljedeći Kotobanjac i kao što vidite ovdje se još nešto malo lošije odmeto. Znači malo je lošije odbacio klipove, da li ima veze s tim što je iz Kotobanje posejan. Evo vidite sad ovo kako to bedno izgleda, ali evo vidite već sljedeći red je bolji. Ima tu još nekih stvari koje su uzrokovale ovakvom izgledu i ovim dešavanjima, ali uglavnom klipova nekih ima, trebalo bi da bude nekog prinosa, pa ćemo vidjeti posle kada budemo blizu žetve. Kao što vidite nisu baš, klipovi nisu idealni, što tera neki čumanjak. Vidite on je onako prilično rejav, to je zbog ovih vrućina i nedostatka vlage. Vidjet ćemo koliko će tu naliti i šta će isterati. Uglavnom, to je to što se tiče prve njive. Sad ćemo da imamo ovu drugu njivu gdje je posejan komplet Kotobanjac. Evo sad se nalazimo u drugoj njivi, ovoj gdje je samo Kotobanjac i kao što možete ovdje vidjeti, pa skoro svaki klip je, evo ovaj će biti verovatno jalov, skoro svaki klip ima neki, svaka stabljika ima neku metlicu. Kukuruz se koliko toliko odmetuo koliko je mogao. Sad šta će tu biti, kako se oprašio, nemam pojma. Dosta to bedno izgleda. Kažem vam, ima svuda neki klipčići, ali evo sad ćemo da vidimo. Evo vidite sad to.
pitanje je da li će tu biti zrna. Ima nešto će biti. Sad kako će se to na kraju završiti, vidjet ćemo. Uglavnom nije totalna katastrofa, ali vidite koliki je to mali kuruz bedan. Nije on mogao dobro da je istera, da naraste. Ipak je falilo mnogo kiše i malo hladnije vreme. Ništa, uglavnom to je to, nastavljamo priču vezanu za kupovinu novog traktora. Ja onda nazovem Baneta. Bane se javio, on je čovjek bio na odmoru i kaže mi da ne brinem, kao da će to biti sve u redu, ovo ono, da je to neka greška, drž ne daj. I tu se sad ispostavilo da on ili ta agencija nije ispratila dobro moj predmet. Znači nisu čitali, vi ćete sada ovdje vidjeti kompletan moj predmet. Znači ja ću ga na brzinu, ovdje bit će ubačen ja ću ga prelistati, izlistati u ovom videu, a vi ako vas nešto zanima, vi možete polako zaustavljati i čitati stranicu po stranicu. Znači ja sam imao 101 parcelu, od te 101 parcele 99 parcela mi je bilo u području sa otežanim uslovima rada, 2 nisu i eto, na kraju se ispostavilo da ja naravno nisam stvarno znao pravila konkursa. Znao sam da je ranije nešto važilo da treba da bude samo sedište podnosioca zahteva u otežanim uslovima, to su izgleda ljudi zloupotrebljavali, uglavnom sada ne dužim, ja tako izgubim 14 bodova. Ovdje sada možete vidjeti o kakvoj investiciji se radi, to je neka osnovna dokumentacija podneta, gde se ja nalazim, moja adresa, njiva gde se nalazi, to jest parcela na kojoj se nalazi moja kuća. Ovo su neki, ovo je cena traktora, šta su sve ukupni troškovi i ovog agencije, njihovi troškovi. Ovdje vidite šta sam podneo od dokumentacije, znači sve je to ono neko standardni zahtev i tu nije bilo nikakvih problema, dok nismo došli naravno do ove setvene strukture, ali prvo evo možete da vidite ponudu, znači ovo je što se tiče tog Case-a Vestruma ponuda i dve konkurentske ponude iz Interagrara i iz Kitea za John Deere-a, a tamo iz Interagrara za Valtru. Ovdje sada možete vidjeti koliki su ukupno troškovi ovog celog postupka, kako da kažem, i ove agencije, i na kraju sada ovdje ćete vidjeti moju setvenu strukturu i tu nije bilo nikakvih nejasnoća dok se naravno nije došlo do ovih njiva u Surduku, koje naravno su nažalost prevideli ljudi iz ovog IPARD sistema. Evo vidite, to su ove dve parcele i tu je bio u stvari kraj mog učešća na IPARD konkursu, međutim to ljudi ovi nisu provalili pošto nisu pregledali na vreme moju prijavu i tako sam izginuo za ovaj traktor. Sad šta je sad zaključak generalno za sve ovo? Zbog ovoga naravno neću dobiti traktor jer nema teorije da 400 ljudi odustane, zato što su ovo, svakako rekao sam, ljudi koji imaju pare i koji su se prijavili da bi iskoristili konkurs, ne zato što im je traktor potreban, kao što ni meni nije bio potreban. Uglavnom problem je ta bodovanja koje sam ja sad proučio, znači tolikih nebuloza ima. Znači ovdje je borba za neku jednakost, što je neko rekao pre neki dan, da li Mika, a na primjer dobija se bodovi zato što ste žensko. Zamislite tu glupost, što ste žensko dobijate bodove. Ovdje realno sem toga što da li čovjek ima ovu školu poljoprivrednu ili fakultet, ovo su ostalo sve totalne gluposti. Kažem vam, i za ove otežane uslove rada to nije realno određeno. Ja se slažem za ljudi koji žive negde južno od Save i Dunava u nekim jako teškim uslovima za poljoprivredu ili gde je loša zemlja, da treba da dobiju na to bodove da mogu da učestvuju na IPARD-u, a mi, evo, kažem, najjače selo na svetu poljoprivredno i Krčedin koji isto ništa mu ne fali, imamo tu 14 bodova na to je besmislica neviđena. Onda ima tu još raznoraznih gluposti, lažna učešća u zadrugama. Da ne pričamo koliko sam tu video prevaranata da je bilo, koji su recimo upisali da imaju 2 hektara povrća, gde im je priznato da imaju 2 hektara kukuruza,
šećerca, znači to je neverovatno. Onda su ljudi brisali parcele. Ja nisam ništa mućkao, ja sam kako mi je stvarna setvena struktura bila prethodne godine, tako sam prijavio, znači ljudi su i tu mućkali i brisali su i setvene strukture njive koje im se nalaze, posle sam ja video o čemu se tu radi, u područjima koje nisu s otežanim uslovima i tako su uspeli da dobiju tih 14 bodova. Razvažam, podnosili su ljudi na žene, vidite koliko u prvih 100 ima žena koje garant nikad nisu ni sele u traktor, znači to je napravljeno da bi te naterali da varaš. I znači ja nisam varao, a i da sam varao pitanje je da li bi prošao, zato što sam ja u mom ovom zahtevu podneo poresko rešenje iz opštine Stara Pazova i automatski time moglo bi da se pregleda i da se ustanovi da moj zahtev nije validan i ja bi možda mogao čak da sam kupio traktor, dao komplet pare, još bi na kraju nabrljao, ne bi dobio pare, ili da sam dobio pare možda bi morao da vratim, jer to tokom 5 godina imaju pravo da kontrolišu. Tako da ja eto sad bi posvetio tu, ako bude dobra volja i ako bude imao vremena, ja bi se sad posvetio tom raščišćavanju tog IPARD-a, znači tu da se traže ti prevaranti, to ne bi bilo loše, pošto bi tu moglo da se dosta gazdinstava prevarantskih nađe, zato što je bitno da se pomogne pravim poljoprivrednicima, ne prevarantima, znači koji, i da to može unazad retroaktivno 5 godina se gleda ko je brisao, znači njive, ko laže da je imao ta 2 hektara tog povrtarstva, kakav bre, ljudi imaju rade po 500 hektara, prijavljivali 2 hektara povrtarstva, onda prebacivali na žene, snaje, znači sve te prevarante bi po meni trebalo pronaći i kazniti drastično. Kazniti drakonski. Uglavnom, eto, to je sad, nisam se nešto razočarao, video sam da, nažalost, eto, agencija nije, koja mi je radila poslovni plan, nisu obratili pažnju na moje, dovoljno na moje parcele, da su pregledali parcelu po parcelu, rekao sam, imao sam 101 parcelu, oni bi ustanovili u čemu je problem i greška i verovatno bi mi rekli da ne konkurišem sa 6 bodova. Ovako, oni su bili u žurbi, pošto je bilo jako puno ovih zahteva, preleteli su preko toga, desila se greška jedino kod mene i jedini sam ja tu stradao. Šta da kažem drugo, ako bude nekad neki IPARD verovatno za te objekte, ja bih to možda podneo, nisam se, mislim, razočarao sam su to bodovanje i to me zanima vaše mišljenje, šta vi mislite, da li uopšte tako nekoj nepoštenom konkursu treba uopšte učestvovati ili to treba zaboraviti, šta vi mislite, eto to pišite, da li je možda bolje ispalo ovako što sam ispao isprava nego da sam na mućku dobio traktor. Nemam pojma, ne znam ni šta da kažem. Kažem vam, nije mi žao zato što mi nije bio potreban traktor. Nadam se da će u budućnosti to se ispraviti i da će ljudi, ako bude dalje IPARD mere koji će, znači one se obično donose na 7 godina, ako se donese za sledeću turu, ako nas ne izbaci iz tog IPARD-a, o čemu sam pričao, da ljudi mogu da učestvuju, naravno da to bude pravilnije bodovanje, to ću pokušati nešto da učinim koliko imam svoj neki uticaj. Toliko za ovaj video, sad ste videli šta se sve dešavalo, videli ste moj zahtev, sam vam tamo izbacio da vidite kako je to sve izgledalo. Hvala vam na gledanju, ostavljajte lajkove, komentare, naravno delite video snimke, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite. Vidimo se u sledećem klipu, pozdrav!